Danas je dan mrtvih. Praznik posvećen onima koji više nisu sa nama. Utehu nam daju uspomene nastale tokom zajedno provedenog vremena. Poštovani skupe, dame i gospodo. Kao predsednik skupštine grada Subotice zahvaljujem vam se što ste došli da zajedno odamo počast nevinim žrtvama. Svake godine smo tu da ublažimo bol i da iznova i iznova kažemo da ne postoje dobri i loši narodi, samo postoje dobri i loši ljudi. Sada odajemo počas sećanju na one koje je nasilje zahvatilo najokrutnijim sredstvima samousuđivanja, čiji su rođaci mogli samo u tajnosti da tuguju, a bol gubitka je strah učinio još nepodnošljivim. Nisu mogli da im sagrade spomenik nisu smeli ni cveće da donesu, nisu mogli dugo ni da pričaju o ovim strahotama. Ime mog pradede, Nemeš Oskara, je takođe ovde uklesano. Poštovane dame i gospodo, morali smo ostaviti prošlost iza sebe, ne iskriviti, promeniti, nego razotkriti, prihvatiti, izvinutu se, izvinutu se, izvinuti se i oprostiti. Da, ostaviti sve iza sebe. Način na koji su to učinili Srbi i Mađari može poslužiti za primer celoj Evropi. Polažemo vence na spomenik žrtvama racije u Novom Sadu, kao i u drugim naseljima gde su pogubljeni nevini ljudi. Bilo to 41. druge ili 44. i 45. I žrtve racije počinjene 1942. godine su naše žrtve. Svaka nevina žrtva je jednako važna. Jer mi osuđujemo svaku nepravdu, samopresuđivanje i surovost. Ko god da je počinilac. Postigli smo da se formira Mešovita Mađarsko-Srpska akademska komisija koju su osnovali predsednici dveju zemalja. Posle četiri godine Narodna skupština Republike Srbije je osudila zločine počinjene na civilnim stanovništvom mađarske nacionalnosti u Vojvodini i predsednici dve zemlje su zajednički položili vence na tada otkrivenom spomeniku žrtvava racije u Čurugu. Godinu dana kasnije, 2014. godine, vlada Srbije je uredbom ukinula kolektivnu krivicu, I predsednik Srbije je posetio ovu parcelu u broju 44, kako bi odao poštu stradalima. Pre pet dana, 28. oktobra, ovaj istorijski čin ponovila su i potvrdila dva aktualna predsednika država, dr. Tama Šuljok i Aleksandar Vučić. Zatim, 30. oktobra, na prvu godišnjicu smrti ištvana pastora, i tačno devet godina, nakon vladine uredbe iz te 2014. godine, biši predsednici Januš Šader i Tomislav Nikolić dobili su nagradu Ištvan Pastor, jer su 2013. godine napravili ovaj prvi, a najvažniji korak koji je doveo do srpsko-mađarskog istorijskog pomirenja. Usred prirodnih katastrofa, epidemija, energetskih i ekonomskih kriza i strahota rata, koji su okrenuli svet na glavačke, moramo shvatiti koliko zavisimo jedni od drugih. Duboko sam pogođen jučerašnjom nezapamćenom i nesvatljivom tragedijom u Novom Sadu. Iskreno saučešću u moje lično ime i u ime Skupštene grada Subotice porodicama preminuli. Vidimo da tu nema, a nikad nije ni bilo mesta za rasko. Neshvatljivo je za mene i to kako pojedini žele naše zajedničke tragedije i stradanja da koriste i iskoriste za pribavljanje političkih pojena. Trebalo je da prođe 50 godina da bismo o događajima iz 1944. i 1945. godine mogli javno, bez straha govoriti i još dve decenije da se rasvetle na državnom nivou. Prošlost ne možemo izmeniti, ali naša je dužnost da učinimo sve da se ovakve stvari nikada više ne ponove. To dugujemo sećanju na žrtve, ali i dolazećim generacijama jer njihova budućnost zavisi od naših odluka. Hvala lepo.